trašioni. Ja pitaj ga, ono ja sam Mateo o radio pričao. Ona je te totalno drugu priču ispričala i ovo. A šta ti je rekla? Da si zato što je ona gledala u njega ti namjerno kao prišao njemu, a pritom ste krenuli na cigaru i ona kao klošarka stoji sa strane dok ti pričaš sa Matejom. Što stoji na cigaru, ja ovako prolazim. Matej je prvo meni prišao na šanu. Pitaj da i pričam ako ti treba pomoć za radio, brate, tu sam ovo ono. I mi pričali o tome da on razmisli, trebaći da razmisli da mi ujutro kaže da li dolazi. I kad smo prolazili, ja kažem, nema razmišljenja, vidimo se na radio, ne, brate, stvarno ne mogu i ti si došao odmah. Kapiraš, a u njenoj glavi je da ja nju odvajam. I on se vadi na tebe kao, Đedović je bio tu, ti si bio tu minut, oni su pre toga, ko zna što kao. Ne, bra, 10 sekundi pre nego si tu, 10 sekundi, i ti si tu, 10 sekundi. Znam, ja sam pre toga stavio s Matijom tako. Kapiraš. Znači, brate, nema šta lažem. Nisam pričao, ono misli, ja prilazim Mateji i ja se družim s tim da ja nju odvojem od njega. Dečka, ne zanimaš, druže, znači, ono. Kapiraš koje su to fore? Kao ja. Što mi još rekli, kao... Ne mogu da ne gledam, nekad mi se otrgne pogled, jebi ga. Ali predomom, druže, ja kažem, ako ti to nemoj, kad sam ja tu. Ja na šanku sedim džuskam i ona dolaze džuska ispred mene i okreće se. Nije to kao ono, pa vrati, nego... Okreće se i stane ovako, kao gleda ga, kao i sad, a ja ovako gledam u nju. Nije to ono slučajno, nego gledam u nju, ona gleda u čoveku. Ja ovako gledam i kažem, idem na cigaru. Šta, iznervirao se sam nešto? Ja odam do hotela na cigaru, posle... Pa namjerno te provocirao. I opet uradi, ja kažem, neprijatno mi tada to da radiš, jer smo se dogovorili. Fino, normalno. Gde se vađe? Volim kurac, sad smo se dogovorili, ja ću da gledam gdje hoću, ja ne mogu protiv sebe, ja ću to da ne kažem, a čemu dogovor, ja sam ušao s tobom u odnos i dogovorili smo se šta da ne radimo, razumeš? Da. To se ne radi. Ma ne, ali nije isprdnje, majke mi, znaš, mene boli kurac, ja ću da radim šta hoću, to je jače od mene, imam pravo na to, pa šta si sa mnom u odnos? Da uvek tako krenuš. Da, ovdje je nevjerovatno, znaš kako budu, ovdje, ali ne samo vi, nego 90% ljudi koji se nađu u istoj situaciji na totalno različita načina. Kao da nisu bili zajedno u toj situaciji. Onda se puno, meni kad si ljudi ispriča, izvrte mi nešto, vu. No dobro, ti znaš staro. Da, A mani, tebe. Šta ti priča? Drugo je da ona nikad nije to, ona stalno izvrte. Kaže njemu jedno, pa dođe i kaže mu drugo i kaže, nisam ti to rekao. Evo, pitaj ga. Sanja! Ono samo recite nekom ono herbiko da iznesu na kapiju. Zebra, ispadam, znači... Pa za čišćenje, možda što vi čistite neko od vas. Da, s njom, po njenoj volji, kad hoće, kad ovo ono, kad ona može da plej sa svima da radi što početi na kapiju. Pa ne, sam sam kriv, ne, naravno, ko kaže, pa nije ona kriva, ja sam kriv. Hoće li je vratiti? Ona koristi sve što može. Malo znam, brate, da li... Ma hoće, stiglo bi pismo do sve. Oni izgubili do sad honorare za cijelu sezonu. Stiglo bi pismo do sad. Nije meni niko kriv, nego brate, ako se dogovorimo nešto i ako smo u odnosu, brate, stalno ne ispoštuješ. I ja nekaj nje nego moram da ti kažem, brate, ne radi preda mnom to. Evo svakog utorka vi imate haos. A što popije? Namjerno se ti ne žiraš, samo jednom da se ne izdariraš, ne bi više ni radilo. Ona uživa, imaš ti radio. Ma nije tebra, nego to je više, ja više ne znam ni šta da mislim, šta da kažem. Strašno. To nije ni bezobrazno, to je odvratno, ponižavajuće tebra. Ko za kuće nama zadatak, ne daj Bože. Ma šta god. Sandra, kako te začini? Jer ovo fino žlota. Imate neke rogove, nešto mi date, vrati, pošto masku nemam. Imate nešto da nas date. Ispala je u kazinu. To je, evo. Ispala je u kazinu. Kad smo me vodili u zatvor, maska je ostala u kazinu. Može ti kazinu otvoriti? Može. A što ostala ti u kazinu? Jedno mi sam uspala žlota. Pa kad smo me vodili u zatvor, ostala. Stvari mi je zašto Džekova bila juče. Zna neko Džekova da dođe s jednom postavom. E, uzao sam ti ja masku.
stavili se na krve, sad ne znam da li tamo, ja tamo kad sam pošao vidio sam samo moju drugu nisam vidio. Majke. Majke me uzeli se koji ovakva bijela. Da. Stavio sam bio na krve. Da. Ako ovo se zna, vrata molim te što. Taj prozor. Budi. Lijepi da ja. Neću, brate. Gup prozor. Sreću. Uje, hoće. Uje, gdje? Ne piše to u pismu. Aaaa!